Aj, Milane, molim te, što je izbojali cijeli. Ajmo do hotela. Ajmo. Gdje ćemo? Hotela, samo dozvam malo da spakujem i da dođeš. Ćao, kad je? Ja znam, zato što sam u potrgom arena. Slušaj. Kako si na dočkanju, nisam? Ćao, Milanče, legenda. Hodam jedu. E, dobro, nije toliko hladno sad, ili tripla? Pa duva. Duva ga malo. Brate, danas ti oborio sve rekorde. Brate, ceo dan nam je bio do jaja, uveče sam brate, imao... Brate, ti si i u crtanom filmu Duško Dugovuška. Te bra. Da li veruješ, brate, to? Vidi, ovo je Space Jam, brate. Brate, ti si... Pa kakav vam je bio reality? Šta kenjete dok nisam došao? Brate, što se mene tiče, ja bih sljedeće godine s tobom ušao. Eto, brate, vidiš. A kad se promeniš? Misliš kad nemam devojku? Da. Misliš ne, karo? S devojkom, s devojkom. Ali s normalom. Samo da je normalist. S devojkom. Vidi kako, brate, Kari, vidi, Kari i Jole, vidi, brate. E, to je to. A to je to tebe. Šta piše? A ne, brate, ja nađem da me bije, brate, tu nekada. Ne mogu ja ovo sad, ja ću ovo sutra dođem da uzmem, nema red. Ne vidim, ne mogu. Čovjek mi uzima, brate. A? Odavde, otvaraju mi ovo, brate, i uzimaju mi šampone. Pa da. Kakvi idioti, ozbiljno. Jesmo mi sve, da li smo sve prenijeli danas? Šakula! Ja ću sutra ovdje dođem da uzmem. Ne vredi. Čisto vočkice. Čekaj da pišem, moram da pišem. Što mi je? Ja ne znam, podelit ću. Neću da mu uzmem ako je njegov. Jo, brate moj. Jo, vidio sam dobio i ove rukavice jebote. Ba ne moraš valjda i rukavice ceo dan. Jebi. Kako ćeš da drkaš? E, ako vam se drkaš, kako ćemo, brate? Čekaj. Uzmem ovu kesu. Kao, stojimo mi u čošku i jedan drka, brate. Zavis. Jao bre, idi u kurac jebote, vidi ovo što sam dobio. Lažiš, konem ti. Jebote, krv. Lažiš, konem ti se. Ja lažiš, majke. A te, ma, majke mi, ni vidi da nismo vidjeli ovo. A evo, nizam ko si. Ne, to je to. Ne, to ćeš meni da daš, te bra. Ja sam mače. Ne mogu će reći da to nisi. Zoveži. Sjedi ovdje. Kako to nismo vidjeli. Deset sad. Ima, evo, gledam mačku kako se preobražava, brate. Mačketina. Vidi, noću je, brate, vidi, pod maskom. Ovo je za noć, brate. Vidiš. Ovo je za noć. Ovo je za noć. Ali Kari sa repiće, vidi, bre, u kurac. Obuci u jaku, ponesi u jaku. Te, brate. Ovo ću sve, brate, da ostavim pa ću... Ali ti ne znaš kako to izgleda, ti ne možeš to da vidiš, da doživiš. Sutra ću doći da uzmem ovo. Moram da pišem pod hitno. Dođi sa mnom vam da pišem. Da, moram da jaje bote. Mora mače da mi se...